pratite Solitaire Gamesa, to mi je drugar i on pravi ekstra G-mod filmove i snima G-mod mape i ja sam pao. What do? Vidim sunce. Sunny. Što me nervira ovaj level. Ok. Ja sam nešto rekao, nisam baš siguran. Ok, čutimo. Nisam se nervirao uopšte. Nisam. Čekajte sekundu. Alo, servis. Može doći popraviti slušalice? Odmah, aha, dobro. Ćao. Ok, ljudi, dođite servis da mi popravi slušalice. Ja sam im rekao da ne radim. Da ne znam zašto. Vi znate. Ja se baš pitam zašto ne radim. Što mi je krivo, što ne mogu da stavim mogu kutiju na glavu. Što mi je krivo. Ili ovo ili ovo bundel. Ili Kung Fu Pandu. Ili Dragani slova. Ja samo imaju samo te dve za kapu. Five. Ok, inače ne znam čemu mi služe te kape uopšte. Tako da ugasi shop. Ok, nemam Robuxe. Dobit ću za novu godinu. Tako da ljudi idemo dalje. I nadamo se da ćemo uspjeti. Vidio sam nekog lika da je bio valjda 16 ili 12 level, nisam sad siguran. Ok. Nikad ovo nećemo preći. Ok. Uspevamo. Ok, mnogo bolje. Opa. Ok, ovo nije suđeno za mene. Vidite ovo crveno i crveno. I to nije suđeno, automatski on kaže. Ok, ljudi. Ja ovo ne mogu preći. Ok. Skip level. 25 Robux. Vidi još je neko 7. level samo. Ok, probat ću iz trećeg lica, možda se nešto popravi, ali vidim već da ću pasti i... Ekstra. Ok ljudi, nadam se da vam se svidjela epizoda koja ste ostaviti lajka. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ja ovo ne mogu preći, jel Sunđer Bob stavio neku drogu u mene ili nešto, neki sunđer, ja ne znam, ali mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav!